udruženi sindikati Stipe Sloša. Poštovani prijatelji i kolege, zahvaljujem se na ovom pozivu, izuzetna mi je čast i zadovoljstvo što sam danas sa vama. Bio sam gost i na prošlom kongresu, ovde sam u svojstvu predsednika Konfederacije, ali sam potekao iz Metalaca kao kolega Ismet. Dugo godina radio u Železari Smederevo i Metalci su moja druga kuća. Ono što sam ja ovde čuo, bit ću veoma kratak, je to da su problemi otprilike svuda isti. Kada slušam kakva je situacija ovde, mogu da kažem da je takva ista situacija u Srbiji, kao da sam na nekom skupu u Srbiji, nema neke velike razlike. Metalski kompleks je propao, industrija propada, firme idu u stečaj, zatvaraju se, sindikati, sve manje i manje članova, ne zato što loše rade, nego zato što im firme odlaze u stečaj. Mi smo nemoćni zato što naše vlade u toj situaciji ne rade dovoljno, ne rade kako treba, ali ono što je ovde po meni jedan pozitivan primer, da verujem da je socijalni dijalog ovde možda malo jači, to što su premijer i ministar industrije gosti na jednom skupu granskog sindikata, što je u Srbiji prosto nezamislivo da premijer ili neki jači ministar dođe na bilo kakav sindikalni skup. I to je možda za poštovanje i za pozdrav, verujem da je ovde socijalni dijalog možda na nekom malo višem nivou. Ono što bih želeo za kraj da poručim, pošto sam čuo da i ovde dolazi do usvajanja novog zakona o radu, da budete malo mudriji i malo bolji, složniji nego što smo mi bili u Srbiji. Kod nas je taj zakon prošao veoma glatko, zato što su iz najvećih razloga sindikati bili podeljeni, zato što su jedni bili prodržavni, podržavali zakon, drugi su bili protiv tog zakona i na kraju su sindikati bili veći protivnici jedni drugima nego što je bio taj zakon o radu. I sam taj zakon o radu je nakaradan, donešen preko noći, radnik je vratio unazad ko zna koliko godina, danas smo praktično postali polurobovi i zato bih vam poručio da probate svim snagama koliko je u vašoj moći da se protiv takvog zakona borite, odnosno protiv loših odredbi tog zakona, da se borite za one prave. I evo na samom kraju da vam poželim uspešan rad, da izaberete najbolje kandidate i da još dugo godina Sindikat Metalaca Bosne i Hercegovine bude aktivan, bude još jači i bude još bolji. Hvala.